Ja znam da li čitaš komentare na Facebooku, na Instagramu, generalno ispod tvojih ne samo pesama nego intervjua. I ja sam istražila i generalno vidjela sam da ljudi itekako obraćaju pažnju, ne samo na tvoje pesme nego ono što kažeš. I prosto nekako deluješ autoritetno. Pa jel osjećaš neku odgovornost u tebi? Pa ne, osjećam da, svakako da osjećam odgovornost, ali pazi, mislim, ne bi ja sad to, znaš, sudio tome na osnovu komentara. Jer nije mi to uopšte kompetentno, znaš, ono što se tiče muzike. Tako da ja iskreno i ne priznajem nešto na ulici. Na ulici priđu ljudi i javaju se, ne znam, taksisti neki sad, ljudi koji ni ne slušaju toliko rap, ne znam, daju tu neko poštovanje, a male, gledao sam te, dobar si. Klinci koji prilaze, ono, sve mi deluju nekako, ne znam, zdravije. To je negdje i glavna tema, zato što, mislim, ti si nekako prošao tu uličnu školu i upoznao si razne ljude. Kako komentari, u kom momentu smo negdje počeli da se otuđujemo, ali ne mislim samo na ono mobilne telefone, nego ti neki kodeksi su negdje prestali da važu, po svom mišljenju. Pa, od kad je krenuo taj internet, ono što ne znam, to je, onda su mnogo više klinci se zavukli u četiri zida, mnogo manje počeli da bleje, ne znam, na polju, da se nađu, pevaju pesme, razumeš, idu trče ulicu, penju se na drvo, gluposti sad, igraju fudbal. Tako da tu si izgubilo ono nešto to društveno, razumeš? Mislim, prošle sve društvene mreže, ono, izgubilo se to društveno najviše. Izgubilo se društveno, ali u kom momentu su prestali da važe kodeksi? Ako kažemo kodeksi, mislim, znaš šta, ono... Da, poštovanje prema starima, skloniti se, ne znam, ustati trudnici u autobusu. I to negdje, znaš, sam znaš da smo bombardovani tim nekim senzacionalističkim nastavima, u smislu drug nije, nego drug meta. Ne znam, kad su počeli svi ti reality, ne znam, eto, na primjer, to je baš vrijeme, ono, tad su nekako si iskrivile neke, ono, sve, baš je onako, sve postalo dosta prljavo, ne znam kako, baš prljavo je postalo sve. Da, taj kult prijateljstva, imam utisak da se... Izgubilo se, ono, ljubavi, dosta se to, ja mislim, izgubilo i duša, onako, si tu su gledali, znači, ono, klinci su nekada gledali crtače u to vrijeme, sad, ne znam, gledaju kako se dve starlete, vete, svađaju, čupaju za kosu, znaš, to mi je to užas, tako da, mislim da se tu izgubili, ne znam, neki kodeksi. A eto i to vrijeme kako je krenuo internet, tako se svi zavukli i ono, počeli da gledaju više samo sebe, jer ti kad, znaš, ti si na internetu, tu kuckaš se s ljudima, misliš, družiš se, u stvari si sam sa sobom i nemaš nikoga, ono, usamljen si, razumiješ. Da. Tako da, eto, tu se ono, znaš, kad čovjek prestane da se druži sa ljudima, prestane i da doživlja bilo kakve vrste odnosa, pa da može da kalkuliše kako s kim. Da, da. Tako da, znaš, svakako neće znati kako s ljudima jer se ni ne druži s ljudima. Tako da, u jednom od intervjua si izjavio da negdje kad si, pre nego što si krenula se baviš muzikom, si imao jedno mišljenje, međutim kad si ušao malo dublje u to, mislim sad parafraziram, da je nekako sve to malo postao si razočaran. Zato što sam mislio da sve to što se repuje da je istina. Da. I onda sam shvatio da većina toga i nije baš istina i tu sam se malo onako razočarao. Ali dobro, to je onako ona dečija razočarenja jer ja sam baš bio klinac. Volim ih i dan danas sve, znači moji stariji i mlađe kolege, to su super ljudi, neka rade i neka zarade i kintu. Znaš, samo eto, malo sam se smorio kad sam vidio da dosta toga kao nije istina, ja sam to baš doživljavao, to je to. I čak sam i zbog toga ja uzeo da radim rap jer sam vidio da je to trenutak gde ja mogu da se, razumeš, oslobodim, onako kažem tu svoju istinu, kao svi pričaju svoju. Da. A međutim, ispao sam jedan od retkih od ovaj da što pričaju tu istinu. Kako komentarišeš ovu današnju muzičku scenu? Mislim, znam, sam znaš da kao klinci, evo, okej, ti se baviš rapom, ali generalno, bilo koji žan, kao, slušaju muziku, sve su, ali mislim da oni negde ne kapiraju. Pa, više nije to, ja mislim, cilj kad se, znači, danas kad neko zna radi muziku, da je to zbog muzike. Eto. Ja mislim baš da je najmanje to cilj da se ono to nešto uradi kao dobra pesma, jel te, pa da ostaviš neki trag iza sebe. Nekako smo došli do toga da je video spot najvažnije. Da je bitnije baš single da izbaciš nego da ono, ne znam, uradiš album kao više sceni single nego album Burez koji sam ja, ne znam, radio godinu dana. Eto. Svaku pesmu sam se posvetio na ovaj ili onaj način. Ne znam, ljudi koji su pravili bitove, ceo taj sklop, znači kako sam ja napravio raspored na albumu. Eto, ono, to sve treba da se sluša. Više se ne sluša muzika kako treba, pazi. Ti sad pustiš na YouTube pesmu, onda na pola, čekaj samo da ti kažem nešto, znaš, zaustaviš, pa onda nastaviš, pa onda ti se iskoči reklama, raspusti se album, se stavi lepo, razumiješ, pusti se od početka do kraja i tako se sluša muzika. Ali misliš da su oni generalno, da nekoga posebno, nešto prestali da veruju u to što radi? Mislim, onako, malo njih je ono koji se bavi iz ljubavi, onako, ko na vas posto dominantno. Pa mislim da su zaboravili u što veruju i zbog čega su stvarno počeli da rade ono, tu muziku, jer svi smo mi to počeli vjerojatno kao deca iz nekih drugih razloga. E sad, opet, znači, svakako je bilo verovatno ljudi koji su odmah krenuli zbog, daš, da bi napravili neku lovu, tu su se zaludili s nekim pričama, ako ja znam, ali... Šta ti privatno sluši? Slušam blues, toga ti, baš B.B. Kinga, čuo sam ga pre par godina kod prijatelja u folderu, sjel se onako, obuhvatio ceo folder, pustio. Krenuo sam tu nešto čačkam po kući njegovu mačku da nahranim. Krenuo je ono, prvi oni taktovi, znači ja sam seo ovako,
dva sata nisam mrdnuo s mesta, ono, bukvalno, tad sam baš prvi put u životu slušao muziku, eto, baš slušao muziku. Slušao, ne znam, ja volim ono, starogradske pesme možda, od prave narodne pesme, jel te, gotivim i rock ponekad, tako, u stvari volim dobru muziku, znaš, volim sve što je kvalitetno, a da to nisu ovi turbo folkovi, tako, ne znam, trap, parovi i to. Gde negde vidiš na ovaj neku budućnost od prilike ove naše savremene muzičke scene? Mislim, kako je sve ovo krenulo muzičke scene? Ne znam, iskreno. Baš ne znam kako će ovo sad sve se odvije. Previše naša tehnologija je napredovala. Sad svi bi tu da budže, više ne znaju ni šta hoće da prave. Počeli su da prave 78 nekih zvukova u instrumentalu da bi to dostiglo neki nivo. Znaš, ono, suština je valjda u jednostavnosti, jer to je kao muzika, znaš, kao izražaj, tvoj trzaj neki. U ovoj se to 70.000 trzaja, bude, ne znam, gde ćeš ono. Tako da ne znam stvarno kako će to da napreduje ili će da se raspadne ili šta će da bude. Znam svakako da ću ja da radim to što volim i verujem da ima još ljudi, ono, koji kao misli kao ja. Ono što je još glavna negde tema jeste da znaš i sam da su ove naše generacije generalno masovno krenuli da beže iz Srbije. I sad, jedan od mojih prethodnih gosti je baš komentarisao kada je otišao, ne znam, u Ameriku, da se ljudi negde zaluđuju, to nije samo kao odeš i super, mi te kako treba se potrudiš. Šta misliš, jer stvarno sad svi treba da pobegnemo kao treba nešto, kao ima budućnost ovdje kakve takve. Pa pazi, vjerojatno je svakom od nas je palo na pamet kako bi on otišao i to. Meni je palo na pamet kako bi otišao, zaradio kintu preko, pa onda došao u kintu, kao trošimo svoje zemlje, jer te ne bi tamo ne živeo. A mladi ovdje ne naš, ne vidi nikakvu perspektivu. Znaš, zato i odlaze jer tamo negde vide kao valjda nešto otuzeo. Kukaju meni i drugari ono preko koji su uopšte nije lako, žale mi se kako bi došli, ostavili sve, znaš. Recimo ljudi koji nas gledaju, kao, na šta dobro te pažu, da nije ono nužno samo pobrećati? Pa na sebe, kao naš, pre svega naš kreneš, dobro ćeš pažnju na sebe i malo više na ljude, ono malo digni glavu. Od patika, jel te, i poda, pa malo brati pažnje na sve to oko sebe, pa vidi kako ljudi se ponašaju, kako izgledaju, pa naš uči ljude, pa ćeš onda i znati kako da se bolje ono, podiš sa ljudima, isto tako će ti se onda valjda i vratiti jer si primjer drugima, pa znaš tako bi sve valjda bilo bolje kad bi ljudi malo više samo obratili pažnju na, ne znam, druge način, bi digli glavu samo, eto, to je to. Šta voli da trenirate u slobodno vreme? Pa volim da treniram, ne znam, dobro, aj taj Kung Fu Wing Chun, to sam u Osijeku, tamo sam upoznao Kung Fu porodicu, mada nisam ono zadnje vreme dugo, još malo sam lenj, ali da, to mi je kao još jedna ljubav i volim da treniram, ne znam, konkretno igram futbal, idem na utakmice, volim da odem na Voždovac, to mi je ceo život, jer pa da, to mi je baš ljubav isto, nadam se Evropi ove godine, tako da eto. I za sam kraj ovaj našeg razgovora, gdje uskoro možemo te očekujemo, te slušamo, vidimo? Sada sam dogovorio, sljedeći koncert mi je, ne znam, u Sarajevu, onda nakon toga imam u Splitu, što se Beograda tiče, imao sam promociju kada u decembru, ja mislim, da, ili novembru, lagaću vas. Nakon toga je bilo isto i na Mehanizmu, ono, par žurkica. Pa ne znam, ne bi nešto pravio do proleća ili jedan leto u Beogradu, dosadno je mala šta, svaki vikend da pravim koncert, tako vidim. Ne znam, u Beogradu, u Srbiji, mislim da Kragujevac neki se dogovarao, ali ajde, neka ostane na tome da će biti malo. Spremaš možda neku novu pesmu, onako da ti bar ono u glavi otprilike. Spremam dosta projekata, spremam sa ovaj jednim jako dragim i starijim kolegom, ovaj sa Nigrutinom u stvari, da to već objavljeno, radimo kao EP, to je mini album, ali imamo već dve trake, uradit ćemo ih još. Kako prilike moramo da očekujemo, onaj bi se jedan godine kraj. Ma na vreme. Na vreme. Hvala ti puno na izvojnom vremenu, ja ti želim puno sreće. We'll be right back.